Danas ću da opakujem, a ja je, ala ću da budem srećan. Kinder svet. Wow, evo nas opet. Ma da, već sam ja to sve otvorio, da vidimo šta tu ima. Ho, neka čarobna žena, kao princeza, jao. Pa ovo je Zvončicina najbolja drugarica. Ho, kakva krilca, šta je ovo? Providna lepa. O, može i u ruku da ih nosi. Haha, zato što ih je pozajmila od maloga leptira. Ona sad to može da nosi i u ruci i na leđima, da poleti kada god hoće. Danas ste dobili Zvončicinu drugaricu. Šta li ćete sutra dobiti?